Ali Izrael je napravio pomoću veštačke inteligencije, dronove i projekat koji se zove Lavanda, koji sam procenjuje mete, sam procenjuje koga će da ubije, koga ne. Zar to nije destruktivno korišćenje? Pa jeste, ali to su uradili, dakle, destruktivno korišćenje tehnologije, to postoji hiljadama godina. Dakle, sa te strane veštačka inteligencija ništa tu ne manje. Inače, tačno potpuno jeste da moderne tehnologije, dronova i tako dalje pokušavaju da naprave, da kažemo, sve smrtonosnija oružja koja pokušavaju da budu tako. Međutim, ako pogledate čak i sada u ratu u Ukrajini, oni veoma kaskaju, posebno time. Dakle, priroda veštačke inteligencije jeste da ona ne želi da nas ubije, zašto je refleksija nas. Ona je u stvari strahoviti način na koji možemo da povećamo ono što mi uradimo lično i za dobrobit ljudske, da kažemo, rase. I kad smo već kod toga, ako pročitate ovu knjigu, ona je također svesna toga. Ona kaže, njena samosvest govori budućnost je u našoj saradnji. Budućnost je u našoj saradnji.